Impossible Unique Mario Land, io sono Coach Tito. Ne opet, brate, koji sad challenge radim, jel moguće da mrzim kad čujem zvuk života, šta je ovo, koji challenge? Pokušaj se ne zadiviš izazov. Krenuo sam upravo da snijem skroz drugi video i čujem najgluplji mogući zvuk na svetu. Zvuk života, ne znam o čemu se radi. Imam 5 života, ne znam da se zadivim izazov. Što bi trebalo znači da ne znam da kažem wow, kako je ovo moguće. Ne smete da pokažete bilo kakav znak da ste se iznenadili. Gledat ćemo nevjerovatne stvari koje se jedva dešavaju, ali što se na ovim snimcima desi, ne smemo da se iznenadimo. Ja ovdje imam svojih 5 glupih života, ako izgubim te živote, morat ću da uradim 50 sklekova. Ali to se neće desiti jer svi znate ko je najjači u challenge-ima. Svi znate ko nikad ne izgubi živote u ovim videima. Ja sigurno ne. Također vi brojite vaše živote i napišite dole u komentarima koliko ih imate. Ako budete imali više od mene, stavit ću vam srce na komentaru, tako da ono nemojte da lažete jer će vas ubiti. Idemo na prvi snimak, ovdje imamo neke ljude koji sede, nemam pojma što će se desiti čak da pustimo. Ne, nisam se iznenadio uopšte, ne, what the fuck, brate, šta, šta, kao pomeraju se u isto vreme, izgleda kao talas, ne izgledaju kao ljudi. Ma daj bre, uopšte nisam iznenadio. Zašto je ovo toliko dobro? Ne, a što sam morao to da kažem, brate? Ovo je prvi video u challenge-u. Ja treba da izdržim do kraja da ne kažem ništa, da ne pokažem nikakav znak. Okej, ja vam garantujem da više neće pokazati znak da sam se iznadio više nikad. Idemo dalje, ovaj video me je zadivio, ali ostali neće, garantujem vam. To je bro neka žaba, druže, neću se sigurno iznaditi za ovo. Okej, on nije žaba, ovo je, a, kao, znaš, izlazi i sad je treba da budeš iz sezona. Wow, sad se povećava, izgleda će da eksplodira, ništa neće desiti, glupo je, okej. Ovo se perfektno spušta dole, zajedno sa ovom lopticom i ovim kao velikim valjcima, ali bukvalno kao boli me nešto što ne bih hteo da kažem za ovo. Skidam u crnu masku, druže, fuj! Čekaj, se ovo računa? Nisam se zadivio, nisam se iznenadio, samo sam rekao fuj, zašto je odvratno, brate? Ko je zadužen za ove pojene, samo da saznam, glavu ću mu razvaliti, brate, što mi skida? Znači, bukvalno sam rekao fuj, ne kažeš fuj ako se iznenadiš, zapravo. Zašto sam izgubio pojenat? Okej. Bože. Jedno što sad možda mi raspoloži da svi koji šutite iz razlijete subscribe button odmah. Znači, uzmete vaš prelepi telefon, scrollujete ovako dole, kliknite subscribe button i to je to. Zanim, idemo dalje na neku facu. Šta je ovo, brate? Šta? Šta se dešava, brate? Neka faca od bilo kog materijala, lik mu pravi najgore face na svijetu. Okej, nisam iznadio, bukvalno mi je samo odvratno, razumeš? Nisam rekao fuj, nisam ništa drugo rekao, samo se smijem na to, zato što kontaš glupo je i to je to. Lik kompresorom duva ovu facu, šta se dešava? O bože, ajjao, okej, what the fuck je ovo? Ovo je možda i najčudniji snima koji smo do sad vidjeli na ovom, znači kao baloni ga gađaju u facu, mislim, nije ništa posebno, znaš da bi se iznenadio da nije ovaj challenge, ali... Kao, okej, wow, super. Baloni su mu opkolili glavu. Okej, idemo dalje na snimak lavine. Dobro, ovo je sada već jako loše, da loše. Znači, ne, nije dobro. Povraćaj mi se od ovoga, odvratno je, neću se uopšte iznenaditi. Znam da mi se jako... Ne sviđa mi se, odvratno je, fuj. Aha, ovdje imamo devojku koja je kao perfektno vesla ovdje i kao vidite, super pejzaž. I sad ja kao treba da se iznenadim, razumeš? Ne, neću se iznenaditi, znači ovo je nula za mene, nula. Što sad zalazi sunce? Pogledajte ove tačkice iza. Iznenadite se sad, wow, tačkice, o moj bože! Si realno da si mi na oski nož? Još jednom, da mi skine život, ovo je već drugi život bez razloga koji, znači, bukvalno sam pokazivao kao, znaš, fake, sam se iznadio sarkazam, gladno sam iskupio život i sad imam 3 života. Ovo definitivno nije fair, znači, kogod da je žiri da mi daje ove glupe živote, ubit ću ga kad ga vidim, prvi put u životu. Znači, mrzim ovo. Šta sad kao treba da si zeleni na lika koji crta perfektne putiće ovim markerom, koji je već napravljen da pravi ovaj tu oblik. Tako da, ne, neću se uopšte iznenaditi, samo ću reći ok. Znači, bukvalno veliko ok, ne zanima me, razumeš? Okej, opet neko crta neka perfektna slova i baš mi nije nešto cool, beži. Okej, ovdje imamo lika koji će napraviti neku vazu izgleda. Prošli put smo imali nešto slično ovome i znam da je ispalo jako cool i da sam, mislim da sam izgubio život na ovom prošli put, ali nije isto. Nego opet nešto perfektno radi, izgleda će ispasti prava vaza na kraju. Ali ja vam garantujem da neću reći ni V od wow. Kao što rekao, pa nisam rekao, mislim samo sam rekao kao dobro je, nije mi skinuo život, odlično. Šta se dešava ovdje, riba poliva sunđere, izgleda iz nekog čudnog razloga crvenom bojom. I sad ću vratno da, znao sam da će da ih stisne i kao ja sam treba da si sedem i da kažem oh bože koliko dobro, ali uopšte nije. Jer kao, realno loše, mislim šta je ovdje dobro, što bi se ovdje iznenadio. Beži. Nisam siguran što ovo predstavlja, izgleda kao kavijer, ono jaje od ribe, buk
bukvalo ne znam zašto bi ovo trebalo da bude zanimljivo. I tu se završilo i sad kao bukvalo nisam rekao, znači neću izgubiti moj život, ja vam garantujem ljudi, šta je ovo, šta se treba da se iznenadimo. Kao pravi se neka svetlost ovde i štampa na ovom metalu i ja treba da se iznenadim, ne, neću se iznenaditi, beži. Okej, okay, ovde je neko cveće, imam osjećaj da će ovo biti timelapse cveće, o moj bože, zašto ovo bude dobro? Zašto? Da li je ladno neko snimio kako raste sve, druže? Ovo je brutalno. Neću ni da se iznervira što sam izgubio život, ovo je brutalno. Moramo priznati da je jako dobro zapravo. Mislim da mi je ostao još jedan ili još dva života, nisam 100% siguran, ali nema šanse da ih izgubim. Ako ste tu i ako čekate da izgubim živote, samo ću vas razočarati i reći ću ne, neću ih izgubiti, vidimo se. Tako da to je to. Ja sam vam rekao, pa vi kako hoćete. Aha, skida kao slova. Uopšte me ne zanima što skida slova i baš mi nije satisfying uopšte. To bi ovo trebalo da me zadivi, onako bukvalno izgleda kao neki stock video na svakom stock sajtu sa ovim balonima. Mislim, ono, jeste loše, nije kuo, hteo sam da kažem da je... Jesam rekao to, nisam valjda, okej, okay, odlično. Ovo su one kreacije u kafi, sad će nigde napravi verovatno neki oblik. Da, viđeno već milion puta i uopšte mi nije specijalno. Video sam i bolje iskreno od ovog. Okej, šta bi ovo trebalo da predstavlja? Čini mi se da ovde imamo neku foliju. I znate sada kada kupite nešto novo i kada skidete tu foliju, to je nešto najbolje na svetu. Ali ja se sada neću iznenaditi i bukvalno me ne zanima što lik skida foliju s ovog. Baš ono ne bih hteo da kažem ništa u vezi toga. Odvratno. Jako bi se iznenadio ovde, ali jako ne želim zato što ne bih želio da izgubim život. Ali kao što ti timelapse testa onako kako postaje veće i veće. Šta lik diže bench i sam se i baci pet u sred. Znači ne, baš mi nije zanimljivo. Ali okej, ovde lik koji je pokušao biciklom da skoči, ovo je vratno je uspeo. I sad treba da kažem nešto, ali neću reći to nešto. Što se ovo dešava, kao vjerojatno će da zakuca i treba da se iznenadim posle toga. Kako je tako smooth izgledalo, what the fuck? Previše je glatko nekako, ne znam kako da vam opišem, ali jako nekako clean, ne u pojma. Nizam kao čovek. I znam kao da se nekako, ne znam. Ne znam što da kažem, ali... Zašto to uvek moraju da puštaju te najteže moguće snimke? Znači kao da žele da izgubim svaki challenge, kao da ne žele da nikad ništa ne pobedim. Mislim da mi je vreme da radim ono što sam obećao. Jel ladno moram sad uraditi 50 skakova, brate, pa umreću ovde, znači ostaću bez daha. Ako želite da youtuber ko gledate svaki dan umre i da ne gledate više nikad njegove videe, onda okej, ali... Ja ću izgledam morati da dođem. To je bilo to od ovog klipa. Vjerovatno više nikad neću snimati jer ću umreti posle ovog.
ok, 50 sklekova određeno, ne znam šta pričate, kao šta, nisam uradio 50 sklekova. Ajde odmah sad da svako ko gleda ovaj video ne razvali to like dugme, nisam u fokusu, znam, možda sad jesam. Ali razvalite to like dugme, please. Zamalo sam umro, kliknite ovdje kako biste postali deo Rock Family, znači Family na Balkanu. Kliknite gore kako biste pogledali moj prethodni video, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. To je to. Ćao.